Gospodine Saviću, pored toga što pravite odličnu peglanu kobasicu, ovde smo i na vašem štandu gde ste izložili svoje proizvode, imate svoju vinariju. Evo da kažemo i o asortimanu i kako nastaju ova vina. Pa ova vina su plod dugogodišnjeg rada i truda. Moram da kažem da vino je vrlo zahtevan proizvod, zahteva puno pažnje, puno ljubavi, puno znanja, jer sve ovde što je ovde izloženo utkano u sve te proizvode. Od proizvoda koje ovde imam su vina Cabernet Sauvignon, tu je Sauvignon Belli, tu je Chardonnay i tu je italijanski rizling. Uglavnom, znači, to su internacionalne sorte, vrhunske vinske sorte od kojih ja pokušavam da napravim dobro, da ne kažem, vrhunsko vino. Da li možemo da kažemo i to, ovo je prva vinarija u našem gradu, ako se ne varam, kako ste se odlučili na taj korak i kolika je vaša proizvodnja i dalje ciljevi oko plasmana vina? Pa dobro, ja se tim poslom bavim već mnogo godina unazad, to je ranije bio moj hobi, od 2017. sam taj hobi preveo u registrovanu vinariju, znači to je već sad ozbiljan posao kojim se bavim. Što se tiče kapaciteta vinarije, za sada su moji kapaciteti negde oko 12.000 litara godišnje. Mislim da ću ove godine te kapacitete popuniti. A u svakom slučaju, u zavisnosti od plasmana, od svega ostalog, nadam se da ću u narednih godina malo po malo povećavati. Moj je plan da recimo svake godine 20% povećavam proizvodnju. Raduje me da je i moj sin uključen u ceo taj projekat, u ceo posao, prati me i nadam se da ćemo iz godine u godinu ovako kao vinarija rasti. Rekli bismo domaći biznis, porodični biznis. Da, porodični biznis u svakom slučaju. Znači, sin i ja najveći deo posla radimo, ali tu je uključena i supruga, ćerka, zet. Svako ima po neki deo i zasluga u poslu. Ono što takođe je važno, poreklo grožđa, da li je sa našeg područja ili se dobavlja sa strane? Poreklo grožđa, ja sam rekao da su to vrhunske vinske sorte koje ovde nemamo. Znači, u Pirotu se to ne gaji. Ja imam svoj vinograd, ali to su one stare sorte koje su u Pirotu prisutne, tipa Plodina, Prokupac i tako dalje. Ovo što sam vam rekao, ja uglavnom kupujem iz Negotina i iz Vlasotinca. To su znači sorte koje kupujem od registrovanih vinogradara koji su, da kažem, pod kontrolom države, zasadi su registrovani i tako dalje. Tako da je to na neki način i meni garancija da ću dobiti kvalitetno vino koje mogu da ponudim dalje potrošačima.